Čeka nas godina u kojoj ćemo raditi na tome da digitalizacija što pre počne. Da počne digitalizacija radija i da svako može na najbolji mogući način, u najboljem kvalitetu da sluša radio, a da pri tome može i da bira sve one radiostanice koje želi da čuje u tom trenutku, recimo da sluša klasičnu muziku, ako to želi. Mi to kažemo na Naxi radio, bira i šta slušaš. Dakle, može da sluša jazz, može da sluša evergreen, može da sluša francusku muziku, italijansku i još hiljade drugih različitih radiostanica koje će biti tu. Digitalizacija će zaista vinuti radio daleko, a eto, sam internet je radio dao krila, pa onda možete da zamislite sad kada bi gledali u prošlost koliko je radio dobrih stvari uradio, koliko je stepenica preskočio, a sad mu sledi još jedna velika.